Dobar dan, vi gledate novu epizodu emisije Internet Radio Odžaci u produkciji Radio 2M. Naime, napravili smo malu pauzu da, kako bih to rekao, ne da se baš odmarimo jedni od drugih, nego da ja dobijem neko vreme u kome bih mogao malo da preuredim ovo, da vidim kako ćemo ići dalje, šta ćemo u stvari da radimo i kako ćemo to da radimo. Negde osjećam da treba da završim ovu priču o zajednici i svemu tome, ali pre toga moramo da ustanovimo nekakve parametre u kojima ide priča, jer vidim ja negde, bez obzira na vas i na sve to, da sam se ja malo ne pogubio u priči, ali da sam napravio neke digresije iz kojih sada se treba iščupati pre nego što priča postane previše opširna i ne ode u smeru u kome treba da ode, jer u jeku ovoga što se desilo u Crnoj Gori, dobili smo, mislim ja sam makar dobio jedan podsjetnik, da stvari nisu nikada onakve kakve se čine. Problem je onaj glavni nastup i u stvari glavna tema koju bih ja imao za ovaj serijal emisija jeste to da ja analitiku i stvari koje idu uz nju ne shvatam toliko kao nekakvo proricanje ili nešto, već kao nekakvu disciplinu, tehniku, zanat, metodu, nazovite to kako god želite, kako god da vam je blisko, pomoću koje se mogu relativno, precizno predviđati događaj. Postoje određene stvari koje se uvek ponavljaju i koje su uvek prisutne u svemu tome što se dešava i preko njih se gotovo i ne da ne može preći, nego jednostavno, makar i u mom mišljenju tako, ja ne želim da kažem da sam 100% u pravu, ali meni se čini da postoje određeni, ne mehanizmi, koliko događaj i sad obrazac nije prava reč, ali je najbliža onoj reči koju ja tražim, a da mogu da je nađem u ovom trenutku. Jer u određenim situacijama određeni odnosi moći, bez obzira na tu spoljnu šminku i sve ostalo, se uvijek ponavljaju. Naprimjer, kada gledate odnos moći, vi u stvari možete da izračunate, mislim da izračunate, da pretpostavite na osnovu njega da donesete nekakvu procjenu o tome koliko je neko jak ili nije jak na osnovu toga koliko medijskom, vojnom i drugom vrstom moći on raspolaže u tom trenutku. Vi u stvari, ono čime se mi bavimo ovdje i kako u stvari predviđamo događaje, jeste upravo merenjem tih stvari. Mi kada razmišljamo o tome, mi se trudimo da iz informacija koje imamo, mi sada naravno nismo nekakva udba ili ne znam šta, pa da možemo samo da vadimo informacije iz rukava i samo da sipamo, znači to nije poenta priče. Poenta priče je kako vi u stvari iz onoga što možete da vidite i zaključite, da recimo nemate nekakve sad informacije, nego samo gledate medije i gledate situaciju, možete da donesete pretpostavku u tome šta će da se desi. I u toj stvari jako veliki faktor igra upravo ljudski faktor. Igra upravo ono na što se ljudi najviše klade, a ono upravo što ih najviše izdaje, to je sam čovjek. Jer ljudski faktor je veoma nezgodan, on je veoma prevrtljiv i on čini da mnogi stvari u koje vjerujemo da su takve, zapravo na kraju ne budu to. Mjesto toga, dešava se suprotno i mi smo ostavljeni da se pitamo da li će to zaista biti tako ili ne. Naprimjer, takva jedna situacija je ovo sad u Crnoj Gori, gdje, kako se to u medijima već proširilo, je Milo Đukanović pao, što je krajnje upitno, ako mene pitate još uvek, ali nema veze. Ja ostavljam sebi prostora za grešku, jeli, niko nije bezgrešan. Ali vi kada gledate, tu se dešava jedna čudna stvar. Naime, prvi put za savremenu istoriju za posljednjih 20-30 godina sada ispade da će se o srpskim interesima, i to jeste za srpske interese, boriti jedan Šiptar. Meni je to nekako kao neka naučna fantastika. Ja nekako ne želim da povjerujem da takav svijet postoji. Ne zato što sam ja pretjerano zao ili zato što ne znam šta, nego zato što negde kada gledate šta oni rade i šta mi radimo, naše pozicije su u direktnoj suprotnosti. Ukoliko mi dobijemo ono što mi hoćemo, oni će izgubiti ono za što se oni bore. Što morate da priznate da njima koji se stvarno toliko trude da razviju svoju zemlju i rašire je i da budu u čitavoj toj ekspanziji, stvarno ne ide u prilog. Ali to ljudima i nije toliko bitno zato što ljudi kao nekakva biomasa, oni ne gledaju te stvari.
Vi kada se bavite politikom, vi u stvari morate da krenete od jedne pretpostavke, a to je da je mali broj ljudi zapravo sposoban da aktivno doprinese nešto politici, to jeste da se bavi njom, zato što većina ljudi operiše na osnovu uverenja koje ima, a ne na osnovu toga da zaista ima neke principe ili sagledavanje stvari realno, ili da je sposobna da pronikne u to što se dešava. Kada uopšte gledate ko može da čini jednu političku organizaciju i političku organizaciju onog tipa koju ja zagovaram, to su upravo ljudi koji ne operišu na uverenjima, to jeste kojima uverenja nisu ključna stvar. Jer vi kada jednom uđete u ta uverenja i u sve to, vi dolazite u sledeću situaciju. Vi ste recimo sada, uslovno rečeno, pobedili Mila Đukanovića, na primer. Ali šta će se desiti ako se ispostavi da će ti Šiptari naravno da prevagnu neku svoju stranu i bez obzira na to što su prvo rekli, oni će u jednom trenutku samo doći i to u nekom nedalekom trenutku, ne u trenutku 10 godina od sad, nego možda za 2 meseca, 3 meseca, 5 meseci sutra i prevagnuti na neku drugu stranu i ostaviti vas sa rupom koju ne možete da zakrpite jer ste zapravo se oslonili na njih. I sada kada je to gotovo, vi ste izgubili poziciju moći i sada neko drugi će da kroji tu istu poziciju moći. I šta vi onda kažete? Onda kažete Šiptar nas je zajebao. Onda kažete nismo znali da će biti ovako i izdao nas je. Problem je što u ozbiljnoj politici ili u ozbiljnom nekom sagledavanju politike ne postoji ta reč. Ne postoji izdaja u smislu da je vas neko izdao, nego je uvek cilj da vi izdate prvi. Kada govorimo uopšte o ovim načelima i ovim stvarima, treba izraziti jedan ne super moralan stav, ali jedan stav koji je pomalo ekscentričan u odnosu na to šta se kod nas tradicionalno smatra viteštvom, politikom i tim nekim pojmovima koji kroje našu zbilju posljednjih 50 i više godina, jer to je ono čemu Milan često priča, ja mnogo volim kad on to pomene, kada kaže da moral osobe koja vlada ni slučaj ne sme da se podređuje moralu običnog čovjeka i toga kako on shvata moral. Priča o moralu kao takva i priča o uopšte odnosu prema stvarima dodatno zamućuje stvari. Jer logično je da vama trebaju inteligentni ljudi, logično je da vam trebaju sposobni ljudi, logično je da vam trebaju ljudi koji za vas mogu da rade različite stvari i da nekako upotpune one rupe u znanju ili tehnikalijama ili poznavanju određenih materija koje vi lično nemate i ne možete da imate. I na kraju krajeva ne treba ni svako da se bavi tim nekim izvršiteljskim radom ili tome slično, nego neko treba da radi na organizaciji na tome slično. Ali vi kada gledate i te inteligentne ljude i sve i kada gledate politiku uopšte, vi morate da primetite da svi oni što se kaže imaju nekakvu cenu ili da svi oni mogu biti kupljeni. Na Balkanu hronično nedostaje princip u politici. Meni je princip iznad uverenja. Ja bih sutra voleo više da imam oko sebe ljude od principa nego ljude od uverenja. Zato što princip je nešto što traje. On je naša vodilja i jednostavno način na koji posmatramo stvarnost. Dok je, recimo, uverenje nešto što se da lako slomiti. Jer ono što je upečatljivo u našoj politici, to kako naš narod shvati politiku, mi imamo velike skokove entuzijazma, ogromne, kada nam nešto ide na ruku. Ali onog momenta kada nam to ne ide na ruku, mi se razočaravamo, mi doživljavamo padove, nama se dešava ovo, mi nismo znali, mi nećemo ovako, nas je neko prevario. Ali da li je zaista tako? Da li prevara zaista radi na taj način? Život u provinciji sa sobom donosi jednu metafizičku dozu istine svakodnevno. Kad izađete na ulicu, ne postoje ti blokovi, zgrade, nepregledni kilometri betona ispred vas, dokle se pogled seže, koji zaklanjaju, zasenjuju oblake, preko kojih se ne može ništa videti do svog nosa, svoje sujete i svoje potrebe. Selo je ogoljeno. Ono je jedno prostranstvo u kome život niče i mrači se, postaje i nestaje i u kome su brojne priče sabrane svakoga dana da nam pokažu ko smo i gde smo. Kada ste ostavljeni ovde, vi zapravo gledate sebe u odnosu na život, Boga, prirodu, nekakve tekovine,
ali opet ste izolovani i ušuškani u tome, makar na izgled, da ne morate da trpite tu gradsku vrevu. Međutim, ono gde stvari postaju jako teške i gde dolazi jedna neverovatna žega duše, jeste kada odlučite da se suočite sa tim stvarima. Kada odlučite da pogledate istini u oči i zapitate se da li je to zaista tako kako vi mislite da jeste i da li je život ono što vi mislite da jeste i da li ste vi taj čovjek koji mislite da jeste. U provinciji najviše ljudi se slomi ovde zato što za razliku od beskrajnih puteva i kilometara puteva kojima možete i danju i noću hoditi i tražiti nove avanture, ovde ste ipak zatvoreni i ograničeni na jedan prostor. Kada to bude slučaj i kada se to pokaže slučajem, vi polako morate da ponirete nazad u sebe i ostavljeni ste ne na jednu analizu koliko na ispitivanje duše koje neminovno bdi nad svima nama. I jednom kada uđete u te odaje sopstva, vi počinjete da uviđate da mnoge stvari koje ste držali o sebi da su istina su zapravo fabrikacija, laž i obmana koju ste sami sebi uradili. Gradskom čoveku, nažalost, ovo je gotovo nepojmljivo. Ovakav moment njega maši, izostaje mu zato što je on uvek žrtva događanja centra moći i jednostavno jedne koncentracije moći koja obitava svuda oko njega. Ovo govorimo ne zato što sutra nekakva elita mora da se sastoji iz provincijalaca ili tako nešto, nego zato što i u okviru provincije retki su ljudi koji zapravo mogu da imaju takav iskorak od sebe. Uverenja i nekakva takva određenja, ona traju koliko traju. Ali njihovo je da moraju proći, moraju istruniti zato što oni nisu pravljeni da budu trajni. Vi kada gledate ovde uverenja i stavove i ludila, vi kada se vratite recimo na 5. oktobar kao jedan događaj, kada gledate tu nadu ljudima, entuzijazam, tu uverenje da će stvari sada da se promene nabolje, da će sve biti drugačije, da više ništa neće biti kao pre i tako dalje, vi prosto ne možete to da povežete posle sa svim tim ljudima koji su otišli iz ove zemlje trbuhom za kruhom da bi našli neke bolje i drugačije živote i da bi im bilo bolje i drugačije nego što sada jeste. Ali eto, i to se desi i vi protiv toga ne možete puno da uradite, osim da se vodite principima. Šta bi bili principi uopšte? Principi bi bili shvatanja sveta i uopšte odnos prema svetu koji ne želite ni zbog čega da napustite i koji je zapravo osnovni način delovanja vas u stvarnosti. Princip je recimo da se ne kockate. Dakle, postoje recimo neko sada donese neku dojavu u sobu kako se to obično biva, neko dođe, skine jaknu s vrata, kaže svima, aleluja, imam dojavu, svi vade pozajmljuju pare da se ide u kladionicu, ali vi kažete ja neću da igram tiket, ja ne zanima me dojava, moj princip je da se ja ne kladim. Možda svi oni dobiju po, ne znam, 10, 20, 30 hiljada dinara na kladionice, možda svi padnu na tu dojavu i budu u dugovima. Vas to ne zanima, jer ste vi u tom trenutku svejedno odlučili da vi to nećete raditi. Takav princip može izgledati malo uprošćeno i predstavljeno na nekakav možda i karikaturalan način, ali pogledajte to i u politici. Recimo, u politici kod nas ne postoji ne. Ne postoji neću uraditi to i to. Kod nas takva ideja ne postoji. Vučić je bio četnički sin, vojvoda, pretendent na ne znam kakve četničke funkcije i to. Ali se onda ispostavilo da on može vrlo dobro da bude Evropejac. Da to uopšte nije problem nikakav. Da to uopšte nije nešto što će njemu teško pasti, da on sasvim dobro pliva u tim vodama. Mi kažemo da ne bismo nikada ovo ili ono uradili, ali onog momenta kada dođemo u poziciju moći i kada nam jednostavno dođe takva situacija da dobijemo neku vajdu, mi kažemo da, ja želim ovo da radim i odjednom otkrivamo svoj novi identitet i sve je okej. Okay. Mi pričamo protiv Vučića ovo ili ono, ali
on nam ponudi nekakav novac i mi smo spremni da uzmemo taj novac bez obzira na to šta smo pričali pre za njega. Neko dođe i ponudi bilo kome, bilo koju sumu, bilo čega ili uslugu da nešto promeni ili uradi, on će to uraditi za te pare. Mi smo ljudi koji danas žive bez principa i upravo zato ne možemo ni da imamo bolju politiku, zato što smo takvi ljudi. U našem medijskom prostoru postoji ta jedna odvratna stvar, grozna, koja se tiče te priče o tome šta će narod uradi, kako će narod da se digne, kako će narod ovo, kako će narod ono. Ja lično ne verujem toliko u narod zato što smatram da se narodom mora upravljati. Ja mislim da prosječan čovjek ostavljen sam sebi je već pokazao za ovih posljednjih 20 godina ne da se neće boriti za sebe i ne da se neće boriti za neke ne znam kakve ideale i to, nego upravo svaki put kada mu bude bilo dozvoljeno da uradi nešto protiv drugih ljudi i slično, on će to uraditi. Neko to može zvati autošovinizmom, defetizmom, može to zvati kako hoće, ali ja sa druge strane to vidim kao realno sagledavanje stvari. Ja nekako ne verujem da živim u nekom svetu u kome cvetaju ruže i ne znam šta se dešava, već naproti verujem da živim u svetu u kome su ljudi kvarljiva roba, u kome su ljudi jednostavno tako naštelovani da ako mogu da vas prevare, to će uraditi, ako na vašu grbaču mogu da naprave neki čar, uradit će to, i da jednostavno sve to što kažu ne mora da drži vodu i ne mora da se računa na duge staze. Nego jednostavno, kako i u životu, tako i u politici, vi ste uvek na meti toga šta je cilj drugoga i šta on zapravo želi da postigne. Međutim, to naravno ne znači da vi sada ne možete, jer ako bi išli tom linijom tvrdo, onda bi ispalo da nikakvo organizovanje nije moguće, jeste, ali za organizovanje i zapravo mnogo bitnije da se u nekim osnovnim principima delovanja slažemo, nego da zapravo imamo ono što bi bila nekakva gotovo klingonska svest, ili ne znam kakva druga, to sam malo lupio, ne zamerite, da mi sada možemo uvek svi da mislimo isto i jedno i da jednostavno svi radimo za istu stvar i da sve bude savršeno. To bi u stvari bio ona paklena vizija komunizma kojih se naši udbo desničari toliko boje. Ali, to nas i dovodi do ključne stvari, a to je ne samo kakva organizacija treba da bude, jer pazite, mi kada govorimo o tome, mi možemo izdejstvovati neka opšta načela kako organizacija treba da radi. Ono što je mnogo bolje pitanje jeste ko je zapravo materijal te organizacije, ko treba zapravo da upravlja jednom takvom organizacijom i kakvi su to ljudi. Jer ono što nam gotovo nikada ne bude objašnjeno, ono što nam gotovo niko nikada ne kaže, jeste ako već postoje političke partije i ako smo mi već videli uživo da sve one imaju nekakve probleme sa radom i da mnogo toga u njima neštima i fali, pravo pitanje je zašto neštima. Naravno, neko sad tu može odgovoriti pa politika je bila pogrešna, ovo je bilo pogrešno, ono je bilo pogrešno, ovo ne valja, bla bla bla. Ali iza svega toga preletanje, izdaja principa, prelazak u druge stranke naprasno i sve to je sastavni deo ne samo srpske, već balkanske političke zbilje kao takve. Čovjek bi se negde morao zapitati da li je možda takav tip organizovanja u stranke gde vi uvek imate stranog mentora, čitate u prevodu ambasadora, pogrešno. Da li zapravo ako ja večito hoću da pravim nekakvu stranku i večito hoću da kao napredujem u politici, ali moram da imam nekog stranca koji presedava nadamnom, da li sam ja u stvari uvek žrtva njegove mahinacije? Jer ono što je negde i krajnji cilj ovog serijala emisija jeste da se izbaci metafizičko iz politike. Ja politiku ne gledam kao borbu večitog dobra i zla, pa smo mi dobri, ovi su zli i vika versa i tako dalje, nego je u stvari to borba za konstantan odnos moći. Vaš cilj, koji možda i nije toliko plemenit, jeste da uvek budete u poziciji moći. Jednog momenta kada vi to ostvarite i kada možete efektivno da gazite svoju opoziciju, vi ste zapravo došli u poziciju da nešto ozbiljno odlučujete u svojoj zemlji. Dok vi to ne možete da uradite, vi nikada nećete biti u poziciji da se ozbiljno
održavate na moći, imate poziciju moći i što je najgore od svega, vi ćete jako lako sutra postati žrtva tuđe mahinacije, tuđe zavere, jednostavno tuđe političke i udbaške igre koja će vas namestiti ako niste spremni. Da li je ovo mračenje? Jer sada smo sve ovo ispričali, ok, eto, shvatili smo da neki drugačiji ljudi treba da vode politiku, vidjeli smo da oni nisu ono što bi nam naša jeli baka rekla da su klasični dobri ljudi, samarićani i tako dalje, nego da su to više neki bebe popovići na steroidima. I sada bi, naravno, pravilno pitanje bilo da li mi mračimo i da li mi preterujemo i da li smo mi otišli korak previše sa ovakvim stavovima. To je sada već jedno drugačije pitanje, zato što to je pitanje koje se odnosi na to koje su vaše želje u politici. Šta vi tačno želite? Da li želite svjetski mir? Da li želite da sve bude savršeno? Da li želite da popravite demokratiju? Da li želite da se desi čudo? Da li želite da nekako se svi prosvetle u zemlji i tako dalje? Jer ja lično ne želim. Ja ne verujem u te stvari. Ja verujem da u krajnjem slučaju naša civilizacija, kada kažem civilizacija, mislim uopšte sklop celokupne ljudske kulture, dakle nema veze da li je čovjek Amerikanac, Arapin, Japanac, Kinez, Srbin, Nemac, Britanac. Moje krajnje uverenje je da ono za čim filozofi toliko tragaju nije toliko nekakav ultimativni princip po kojem ćemo se svi držati, već jednostavno prelazak, kako se zove, civilizacijske i druge svesti u to da društvo i svet moraju biti drugačije organizovani. Kako to još nije slučaj i kako mi nemamo težnje da se izgrađujemo na takav način kao nekakva cjelina, već smo na stanovištu borbe za moć i tome slično, mi drugome i ne možemo da se nadamo. Niti treba da se nadamo. Baš zato što je svet postavljen takav kakav jeste, mi mu se moramo prilagoditi. Naš prkos koji je utemeljen nad tim da ćemo mi sada tražiti ono najviše je smešan. Jer nisu britanski kraljevski domovi izgrađeni od morala i ne znam kakvih visokih vrednosti, nego su upravo izgrađeni na zlatu onih ljudi koji su oni opljačkali. To je istina sveta. Sve ostalo, balovi, čuda, kraljevi, kraljice, to je sve maska. U suštini, to samo pokriva onu pravu prirodu sveta koja je zverska. Naravno, neko ipak insistira na tome da postoje principi ludila i sve, ali ja lično u to odbijam da verujem. Ja bih bio sretniji da oko sebe imam 15 ljudi koji su spremni da rade takve stvari za dobrobit zajednice, pod uslovom da mi naravno definišemo šta je dobrobit zajednice i da imamo nekakve realne ciljeve koje ćemo da ispunjavamo, pa na primjer da to bude da se ostvari bolja pozicija, da se izbori kod okupatora bolja pozicija, da se izboksuje da ovaj narod nešto dobije, da mu se izgradi ovo, da mu se izgradi onda mu se podigne ono, da jednostavno bude jači upliv naše kulturne indoktrinacije, da mi vršimo više uticaja na našu decu, da možemo da se razračunavamo s određenim neprijateljima, da možemo da lupimo kome hoćemo, da ne može da nam uđe u državu, da ne može da prenese ovu državu, da mi kontrolišemo naš prostor, da ulažemo u vojsku, da gradimo naš represivni aparat, naše službe bezbednosti i tako dalje. Pod uslovom čak i da neko te ljude zajedno sa mnom smatra monstrujima. Meni bi to bilo skroz okej. Zato što bih znao da sutra ono što se dešava jeste da se prati jedan model koji je pokazao nekoliko različitih zemalja svojevremeno da radi. Jeste, istina je. Mnoga carstva i kraljevstva i ozbiljne republike i države su propale. Ali to je jednostavno prirodan sled stvari. Ništa na ovom svijetu ne može da traje večno. Ali to ne znači da vi ne treba da budete u poziciji moći ako vam je dato i da treba da imate neki super moralni stav kako je bolje večito biti onaj koga čizma gazi i da je to nekakva sveta stvar na ovom svetu. Ja ne verujem u to. Mesto toga, ja bih više voleo kada bih se ja nešto pitao i kada bih ja jednostavno mogao da donosim neke odluke i kada bih ja mogao da upravljam nečem. To je jednostavno možda i pogrešno, možda ovako, možda onako, ali to je jednostavan način da vi
zapravo imate nekakvu kontrolu nad zajednicom. Jer kada je nemate, nad vama uvek vlada jedan čičica, sedi iz američke ambasade i on je zapravo vaš bog, tvorac, demiurg, gospodar. Vratimo se na početnu situaciju sa Milom. Ajde da kažemo da je Milo stvarno izgubio. Eto, on će sad otići, on će izgubiti vlast, neće više biti predsjednik. Ok. Ko zapravo formira novu vladu? Srbi, Crnogorci i Šiptari. U Disneylandu i u tom nekom posmatranju neko će reći da njima je cilj da obore zlog diktatora, da ovo, da ono, eto oni su uspjeli, sad će u Crnoj Gori da cvetaju ruže, bit će divno, bit će krasno, bit će sjajno, ali da li će? Neko bi naravno mogao reći da mi sad do suludosti branimo svoj stav, ali evo šta ne valja u toj, šta je jednostavno pogrešno u toj slici? Vi imate to da je Šiptarima cilj ekspanzija. Velika Albanija možda neće biti toliko velika koliko su oni nacrtali, ali je živa istina da oni se jesu ozbiljno izborili za svoju poziciju u Makedoniji, to se jeste desilo već. Oni su podizvođači Kosova u smislu da je na njih stavljena transmisija moći od strane okupatora i oni su se značajno probili u Crnoj Gori. Da li vi mislite stvarno da narod koji je to radio posljednjih 30 godina je sada spreman zarad toga da bi oborio jednog diktatora da napusti te ideje i da postane dobar i da mjesto toga pređe ono što bi bila čisto srpska politika? Jer ako je Šiptaru cilj da on bude glavni negdje, da on nečim vlada, da li je moguće da će on sad samo to tako sve da napusti da bi kao bio dobar srpski partner? Ako pitate ove što slave sad ovih zadnjih dva dana kao ludi pad Mila Đukanovića, zapitajte se samo koliko je to realno. Jer možda se ispostavi na kraju da je politika u stvari borba za moć. I da možda jednom Šiptaru koji je tu blizu, kako se zove, Albaniji, mnogo bliže nego što je Srbin Srbiji, u istoj toj Crnoj Gori, se ispostavi na kraju da možda stvari nisu takve kako jesu. Samo što je problem sa ljudima od uverenja, što će oni sutra, kada taj Šiptar bude zastupao šiptarske stavove i kada recimo se povede pitanje priznanja Kosova i on kaže da naravno neće da, kako se zove, se skloni priznanje Kosova, šta će mu ti Srbi reći? Hoćemo reći, au, pogrešili smo, mi smo verovali ovom Šiptaru. Samo se zapitajte kako te reči zvuče, pogledajte ljude danas i pogledajte gdje će biti za 6 mjeseci. To je to, hvala vam na vašem vremenu, moje ime je Stefan Zlatković, doviđenja i prijetno.